stvari. Kao, od tebe počnuvame. Da počnemo, mi smo zajebali sve narodi. Bogatniji od nas golubari ne postoji nigde. Nima, a? Ormo je muki, na čelo je. Evo, on samo se sluša. Muki je tu na čelo. A Reško, ne, Reško. U YouTube, brate, ovo ide malo, ajde da se vidimo u Germaniji, da. Momentalno evo ko drži tutula. Da, kažem tamo. Na koji? Ajde. Ponedeljnik kaj Reško. Petog sme. U petog sme kaj nego, da. Reško u petak, kaj tebe se narod kako. Sa kamerom. Evo, ako nema tu... Kamera su sve. Čekaj, moj komentar, kaži ništo. Gospodine, kaži nekoj komentari, postavim, nemoj kad idem u petog kod tebe. Da kažem, slabi su mnogovi. Đuka, pokaži malo Đuka. Kako pravi Đuka, kaži ruku. Safete, šta se kriješ? Safet, dođo. Pa YouTube malo. Imamo jednoga. Čekaj, evo Murat. Kaži nešto za YouTube golubarima. Majstora. Vebija! Evo, brat mi, ne se krij tebe što se krij. E pa slabi su pa se krij. Niko? U YouTube, brat. Za YouTube ovo. Nemoj ne su spio. Stavljam te iđa. Vika, nemoj ne Sad u Facebook. Ne, u YouTube. Može i u Facebook. Može i Facebook i YouTube. Vika, nemoj ne sam spio. E, tako. Kod Iza, evo, golubarnik najdobar što ima čovjek. U Germanija. E, super.